Novina u vašoj školi uskoro će zaživeti, da kažemo. U pitanju je elektronski dnevnik. Najprej nam objasnite šta se pod tim podrazumeva. Hoće li se u elektronskoj formi raditi baza podataka učenika i sva njihova dostignuća tokom školovanja? Naravno, elektronski dnevnik je softver koji je napravio naš kolega profesor Milan Božić iz tehničke škole. To je softver u kome će biti svi podaci o svakom učeniku, o svakom nastavniku, gde će roditelji moći da vide sve ono što, zašto bi morali lično da dođu da bi videli u školi. Biće zabeležena sva njihova odsustva, svi domaći zadaci, sve ocene i što se tiče ovog ocena, videće se da li je to bilo na testu, kontrolna vežba, pismena vežba, usmeni odgovor, ocena domaćeg zadatka. Znači, videće se svi tipovi ocena i u napomeni će stajati šta je učenik znao, šta nije znao, tako da roditelji mogu istog trenutka da vide šta je potrebno da njihova deca saznaju, nauče, da bi dobila bolju ocenu. Da li to podrazumeva da će roditelji moći od kuće da prate uspehe učenika ili će ipak morati da dođu u školu pa će onda nastavniku u razrednom starešini biti lakše za pregled svega toga? Roditelji će moći od kuće, svako ko ima internet, moći će da vidi sva zapažanja, sva mišljenja, pa i disciplinske postupke, ako ih bude bilo, znači komentari, sve to će moći da vide od kuće, tako da neće biti preko potrebno da stalno dolaze u školu. Mi smo zamolili kolegu Božića da nam da taj softver, probno će biti besplatno, kasnije ćemo mi platiti neku veoma sitnu svotu. Takvi programi su jako skupi, međutim kolega Božić zbog promocije svog programa odobrio je nama da to stvarno bude nešto sitno, nešto što će škola moći da plati. Biće održani roditeljski sastanci sa svim roditeljima na nivou razreda od 1. do 8. razreda u sali naše školske medijateke, gde će svi roditelji dobiti uputstva kako mogu da koriste taj program elektronski dnevnik i gde će svi dobiti korisničko ime i šifru. Tako da svako od roditelja ko zna da pristupi određenoj društvenoj mreži moći će da rukuje i sa elektronskim dnevnikom. Naravno da bilo koji roditelj ne može da ima uvid u ocene i u komentare o drugim učenicima, nego svaki roditelj ponaosob moći će da vidi ocene i komentare samo o svom detetu. I na kraju da kažemo, kad očekujete da to krene u školi? Evo, obuke za nastavnike su već prošle, nastavnici su već krenuli da unose prve ocene i komentare tih ocena, kao i zapažanja o disciplini i ponašanju učenika. Za desetak dana očekujemo da krenemo i sa obukom roditelja, pa bi najkasnije za 20 dana bilo to sve onako u punom smislu sređeno i već bi moglo da zaživi. Veliko hvala i naravno puno uspeha u primjeni tog novog softvera. Hvala i vama.